I vreme je da počnemo poslednji blok današnjeg vizita. Imaćemo sjajne nagrade u nastavku, imaćemo jedan specijalan kviz kako za online, tako i za publiku koja je trenutno u sali. A za početak, digitalizacija bez komplikovanja. Molim vas, sve ovo digitalno radimo online, imamo neke govornike preko Zooma, neke imamo fizički prisutne, neke smo imali i filmski, ali ja verujem da ćemo u istom stilu i završiti. Sigurno će biti još i na Zoomu. Srđan Marković, digital media manager iz Strauss Adriatica je na vezi. Da li se čujemo? Dobar dan ili dobro veče. Ja stvarno ne znam, vidim ove reflektore koji idu u oči trenutno, ali ne znam šta je napolju u ovom trenutku. Srđane, slušamo 15 minuta, dobrodošli na Bizit. Hvala, dakle, dobar dan svima, valjda i dalje je dan. Moje ime je Srđan Marković, radim u kompaniji Strauss Adriatic kao menadžer za digitalne medije, što će reći da sam ja zadužen za online komunikaciju Don Cafe, C Cafe i Beans Cafe. Ja ću se potruditi malo da vam predstavim iz ugla brenda kako smo mi doživjeli 2020. godinu, koja je definitivno bila godina bez presedana i gde odjednom smo bili svedoci neverovatno promene shifta sa nekih tradicionalnih medija na online komunikaciju. I gde je naravno e-commerce odjednom od nečega što je bilo nice to have postalo must. Jednostavno ja mislim da za sve proizvođače, pogotovo u prehrambenoj industriji, je e-commerce bukvalno, pogotovo u prvoj polovini 2020. postao nužan alat. Ali nažalost, zbog cele te situacije svedoci smo i odjednom ekspanzije, ja volim da kažem, pošasti internet gurua, gde preko noći, ja mislim kako smo imali pikove korone, tako smo imali i pikove odjednom internet radionica, nekoga ko do pre mesec dana se nije bavio online, odjednom je postao, ne znam, profesor koji drži tri level edukaciju koja traje 20 dana i košta ne znam koliko stotina evra. I sada zašto to spominjem, zašto je to bitno za nas kao brand i generalnu industriju? Zato što ta masa novopečenih gurua, tako da ih nazovem, nužno formira izvesan diskus digitalizacije, koji stvarno mislim da je, ok, kratkoročno možda je štetan samo za njih, ali dugoročno je štetan za sve nas. Pošto mi živimo u eri reality televizije i influencera, gde ekstremni stavovi vrlo lako bivaju pojačani u tom nekom mehuru i imaju tendenciju da postanu neka vrsta samostvarajućeg proročanstva. Razmislite o tome na moment. Tehnički, da kažemo da ste vi sad novopečeni profesionalac u online komunikaciji koji je odlučio da napravi neko mini istraživanje kako brendovi kod nas komuniciraju, površno shvata sve što je na površini, šta se desilo i on pravi neku edukaciju. I sada zbog toga što je takav shift u industriji da sve kompanije odjednom moraju da vode nekakav e-commerce, imate gomilu top menadžera koji jednostavno nisu stručni za to, ne doživljavaju, kako je rečeno na predavanju, pre par predavanja, seksi. Nije to za njih seksi. To je nešto što oni moraju odjednom da nauče, ali kako će drugačije da vode timove, kako će da prave izveštaje. Oni moraju nekako se edukuju. Kao svi normalni ljudi u 21. veku, šta je prvo šta rade? Pa googlaju, googlaju edukacija, online marketing. I zbog magije retargetinga narednih x nedelja oni bivaju zatrpani koje kakvim online kursevima, e-bookovima, 9.99, samo danas 2 za 1 i šta ti ja znam. I dolazimo do toga da oni sami kreću da usvaju te kontraverzne, ekstremne ideje kao normu
I pošto su u poziciji moći tehnički, oni mogu da poguraju da neko tih ideja na kraju završi u brand komunikaciji, koji će na kraju dana, na kraju kruga, ponovo taj novopečeni guru doživeti kao samovalidaciju. Jel, njegova ideja, eto, neki sad veliki brand je to usvojio. I sad, šta je tu meni najveći problem? Što uglavnom te ideje forsiraju sve. Znači, koje god da ste industrija, koji god da ste brand, vi morate da imate sve. Sve mora da bude ekstremno komplikovano, sve mora da bude u tako popularnim terminima gamifikacija, loyalty programi, ne znam, treasure huntovi itd. itd. A nije baš tako. Na moju sreću, ja ne radim u takvoj kompaniji, nemam takav pritisak da tako nešto mora se desi, hvala Bogu, okružen sam stvarno jako dobrim timom sa strane agencija, koji nije formiran preko noći, niti ima, da kažemo, takav pristup radu. I ono što smo mi ove godine definitivno formirali kao par postulata koji nama pomažu da malo bolje funkcionišemo, jeste vezan za temu ove prezentacije, jeste bez komplikovanja moli. Pre svega, koliko god zvučalo logično, ovo moram da spomenem, jeste zapitajte se zašto, šta je cilj vaše online komunikacije? Za početak zapitajte se da li je vama potrebna online komunikacija. Mislim, koliko god zvučalo na konferenciji kao što je Bizit, malo čudno to pitati, ali ne, nije za sve online komunikacija. Možda ste vi stvarno lokalni prodavač i vaš proizvod jeste namenjen samo za lokalni community, možda stvarno online komunikacija nije nešto za vas. Ali, u velikoj većini, ako jeste, šta je cilj te komunikacije? I da li vam je potreban baš svaki alat koji postoji na internetu da ga vi upotrebite? Da li vi planirate da radite na brand awarenessu, da vam je bitna popularnost, ili planirate da razvijate prodaju, ili, šta znam, želite da menjate svet, koliko god bilo neravno, ali možda to želite. Za početak manite se iluzije da ćete sve to da uredite odjednom. Možda hoćete za jedno 100 godina, ali ne može baš preko noći. I bitno je da budete svesti da najjednostavnija poruka je ona poruka koja se najlakše primi na kraju dana. Jer vi ne možete formirati svoju komunikaciju po, ne znam, najpametnijim članovima svoje target grupe. Vi formirate svoju komunikaciju po najslabijoj karici. Jer na kraju dana, super je to, možda će to predivno izgledati na kejsu za neki festival u Kanu ili tako nešto, ali ako Marko iz Užica to ne razume i ne zna da poruči, džaba. Što me dovodi do drugog postulata, jeste nemojte praviti sami sebi šum. Opet, danas je već pričano više puta, ako radite online-u, vi, što kaže, živite i umirete za taj CPC. Već imate konkurenciju koja ne spava, imate platforme koje na kraju dana vi ste na njihovoj milosti i nemilosti, i ako sutra Google odluči da cena svakog klika raste za 50%, vi možete da bacite tantrume, ali vi morate se pomiriti sa tim i da platite. Tako da zašto biste onda još i sami sebi bili dodatna prepreka i komplikovali priču? Opet kažem, nisam ja protiv, na primjer, loyalty programa i gamifikacije i gejtovanja sadržaja ili šta god, ali i to ima svoju primjenu. Vi ne možete da lansirate kampanju i da uvijek svaka kampanja ima sve to, a nažalost to se stvarno dešava u zadnjih par mjeseci, kada su ljudi malo pogubljeni u oglašavanju online, jer nemaju pristup eventovima i sl. I daću vam jedan malo plastičan primjer. Verujem da ste svi gledali neki romantični film ili špansku seriju ili šta god. I znate, obično na kraju filma
uvek postoji ta neka scena kada momak juri na aerodrom da zaustavi ženu svog života koja će sada da odleti u drugu zemlju i dešava se trenutak da ne može da prođe kroz gate i mora da se dere preko celog hola i on ima 5 sekundi. Šta mislite da on obično kaže? Sigurno ne vikne, hej, zaprati me na mom kanalu gde ćeš dobiti instrukcije, gde se nalazi nagrada koju sam ja sakrio na ovom aerodromu, koju ćeš ti kad otvoriš, morati da protumačiš sa nemačkog kojeg smo prošle nedelje zajedno slušali, je li relatable, da bi protumačila tu divnu pesmu od Geta da shvatiš da te volim. Mislim, ne, on vikne, hej, stani, ja te volim, nemoj da ideš. To je to. Imate 5 sekundi, nema potrebe da komplikujete mehaniku, skupi petlju i kaži šta imaš. Vrlo direktno, naravno, tu treba da postoji određeni moment brendiranja, ali o tom potom o tome. I na kraju dana razmišljate elevator pitch. Kaka složenica. Elevator pitch, za one koji ne zna, jeste da svaku ideju morate budete spremni da možete da prodate za vreme prosečnog trajanja vožnje liftom. A ako ne možete nekoga da zainteresujete, da se vozite liftom za svoju ideju, ili nešto nije u redu sa samom idejom, ili nešto nije u redu sa vašim pitchom. I to treba malo uskladiti. I za kraj daću vam samo jedan primer našeg projekta digitalizacije u ovoj godini koji smo radili, koji je vezan za e-commerce na brendu Don Kafa. Znači, desila se 2020-a, ušli smo u karantin, odjednom ljudi imaju ograničeno kretanje, verovatno najveće, mislim, po konzumaciji najveća target grupa koja je 50+ za tradicionalnu kafu, je ugrožena, šta raditi? E-shop je nešto što, da, jeste razmatrano i godinama pre, ali je uvek otpisivano kao, ne, niko neće kupovati tradicionalnu kapu online. To je nešto za kapsule, espresso, ali ne, niko neće kupovati tradicionalnu. Bukvalno je morala se desi apokalipsa koja se desila, da dođemo do trenutka da da, ovo je rešenje. Mi smo imali još određene potrebe unutar kompanije, koje mi sad neću ulaziti, ali nemam vremena, da smo došli do toga da vrlo jednostavno bilo je potrebno da u jako kratkom vremenskom roku mi formiramo kanal komunikacije koji će biti bezbedan, koji će biti brz, i koji će na kraju dana biti lak za korišćenje. Mi smo u roku od 5 dana bukvalno lansirali naš e-shop, koji je, verovatno je mogao biti možda još malo lepši, ali je funkcionalan. Bilo ko ima 50+, na njemu može da se snađe, da izvrši kupovinu koja njemu odgovara. I na kraju dana mi ne želimo da se naši korisnici gube vreme sa mehanikom i ne želimo da imaju taj stres, lošu emociju prema našem brendu. Mi želimo da oni što pre dobiju svoju kafu, da u svom ovom crnilu 2020. bar kad zakuvaju tu kafu, imaju neku lepu emociju i da ih taj miris asocira na nešto dobro. I što jeste slogan na kraju dana naše kafe, jeste da miriše na dobro. I to je to što se mene tiče. Hvala vam na pažnji, ako neko ima pitanja, tu sam. Hvala puno, Srđane. Kafa je bila, evo, aplauz se čuje iz kluba poslanika. Kafa je bila fenomenalna, sve kafe pauze smo uživali u Don Kafi, zaista je bila fantastična. Pitanja, ukoliko postoje, možemo sada da postavimo, ukoliko ne, mi obećavamo da ćemo prikupiti sva pitanja i poslati Srđanu, a mi se obavezujemo da ćemo svima odgovoriti. Hvala još jednom, Srđane, veliki pozdrav ovde iz Kluba poslanika. Uživajte dalje u programu Bizita.